Šta je ovo? Ti baš želiš ovde da umrem od žeđi pored ovolike vode. Jesmo krenuli, jesmo? Pričajte. Počela bih ovo jednom rečenicom jednog dečaka, mladića koji je jedne godine u Kolašinu posle predstave Koštane čuo razgovor svoje dve tetke. Jedna od tetaka je rekla, ona je otišla i neće se više nikad vratiti. Da. I ja sam cijeli život za tom rečenicom išao. Izgleda da je tako. Recite mi, kad ste bili prvi put svesni tih izrečenih reči? Kad sam posle mnogo godina u starom ateljevu, 12, koji je bio u zgradi borbe, gledao predstavu Virginia Woolf. Igrala je Ljiljana Krstić, velika srpska glumica. Igrao je Slobodan Perović, Cica, a Vlada Popović i Ruža Sokić su tada bili mladi par koji onako gledao ih, koji su isto sjajne glumce, što je vreme potvrdilo. Ali ja sam bio fasciniran Ljiljanom Krstić. Da iz te žene izbijalo nešto što se danas zove seks ili ne znam kako. A ona na prvi pogled nije imala te predispozicije. Šta je to što je taj oreol stvaralo oko nje? Da pokojni moj prijatelj Kustodić, Dragan Koska, mi smo klinci sa Dorčela. I išli smo tamo do doma omladine, sada se. I ja nisam progovarao ni reč. On mi je rekao, šta je kurvo, šta je progovarao, šta ti je? Kurvo, to je bio sleng tadašnji. Lafe, ovo kurvo, kao danas, ne znam, legendo, ne znam šta pričaju. Sleng se menja uvek. Ja sam čuto i kažem, na onom pešačkom prelazu, kažem, Koska, ja moram tamo. Mislim da su povezane te dve rečenice, taj osjećaj, taj luk neki. Znači, nešto što vas prati u životu i što se dokaže na nekoliko mesta, znači da je onda valjda i verodostojno. Kao što je bio taj slučaj to kad je Rade Marković gostovao kad je počeo viče na nas, ko šta je, šta gledate? Mi smo svi mislili da baš se na mene odnosi. Znate li vi da to nije, ne znam, tako onake? Ja sam tada osjetio tu moć koja je ni iz čega, nije stvorena niti iz porekla porodice, niti iz plemena, niti iz rase, niti iz, ne znam, članstva partije ili visokog položaja, čak ni. Tada su bili, kao i uvek od nas, uvek lekar, u stvari doktor, to je, i sudija. Onda milicajac i onaj što vozi novog FAP-a. To su bile glavne ličnosti. A ovdje se radilo o nečem drugom, o nekoj moći koja je bila nezavisna od svega. Vi kažete prvi put kad ste spoznali tu moć i tu lepotu, počeli ste da kočite. Pa nije baš tada, nego
posle mnogo godina, posle akademije, jes da sam ja važio ovako kao za neki budući potencijal i šta ja znam, ali nisam se osjećao dobro. Do jednog trenutka kada sam na sceni ateljeja, mislim baš, a pre toga sam igrao već od druge godine akademije, igrao sam Džida, ne znam, dva viteza iz Verone, igrao sam glavne uloge, nije to. Ali osjećao sam da još, ne znam, ta sinhronizacija neka koja je vjerovatno bitna, koja je, što je govorio Đoka Jelisić, ovo, znači pamet, srce i ovo, to je nešto treće. To je ta transcendentalna moć, vjerovatno, koja se zove talenat, sigurno. Ali kad sam izgovorio jednu rečenicu punim plućima i onako shvatio i kontrolisao sam i gledalište i okolo scenu i sve, jedva sam čekao da se završi predstava, da izađem i da odahnem. Čudio sam se ulicama idući što niko to nije primetio. Kako ljudi ravnodušno pored mene prolaze, a ne znaju. Govoreći o tome šta neko drugi primeti kod vas, podsjetila bih još vašu vaspitačicu u domu za ratnu siročad, koja je jedne godine kad vam je došla baka Spasa i Vida rekla: zar ne vidite koliko ima tuge u očima ovog deteta, morate da ga vodite. I oni su vas tad poveli u Kolašinu, u jedno selo kod Kolašina. Da, tako bilo. To su mi pričali. Stari, ona je rekla, oni donose te bombone kolače. A ona je muka bilo da toj sestri kaže: pa dobro ljudi, vi vidite kako vas ovo dete gleda. I tada je moja baba tetka Vida odlučila, moja baba kaže: pa ona ima 8 dece, Vida nije se ni udavala, ona je samo u stvari svoje braće i svojih najbližih decu podizala, jer bili su ratovi, bili su ginjenje. Ona je žrtvovala sebe i svoju za druge. I to je bilo presudno za mene, stvarno. Mislim da, evo sad sam pričao nekim ljudima tu, hvale mi se kako prave kačamak. A ja im pričam kako smo mi jeli kačamak, taj smočani, uveče ovako, pa kotao. Mislim, naravno, sir, kajmak, sve, ono, pa se mete, pa dve čepanice, pa da, ono, mislim. I taj sir koji se, ono, rasteže. I sad ispred, svaki ima kašiku i jede ispred sebe, ali ja gledam, imam belog onog figa, ja divno, ali nestane taj beli sir. I ja krenem malo s ove strane, ovdje mi je džed, kod njega mogu, a ovo mi je baba, ovo mi je tetka, ovo mi je, ali preko puta mi je moja glavna ova Vida. I kako sam ja malo išao s ove strane, onda niko ništa ne govori, samo ovako. Ja povučem ruku. Ali kad sam ispraznio ove delove, ja krenem tamo. E, tamo sam ko u zmijsko gnezdo. Tamo nije bilo ovako, nego propali tipu. Hoćeš li da obrukaš svakoga sebe? Jao, teže su mi bile njene reči. Ma, dobio sam ja batine, Jorgovan, prut, sve to. Ali, ma kakvi, nisam ni plako ništa. Ali ovo, i onako nam se kuća iskopala. Hoćeš li ti da budeš najgori? Ja mislim, prestani je, povraćat ću, ne mogu više. Ma kak, to je bilo
gledam današnje vreme nekako kao da niko nikad nije voleo decu nego samo ovi današnji. Kao da niko nije imao nekoga nego oni. Kao da niko nikoga nije gubio, a oni ne gube. Nego samo hoće da uzmu, da dobijaju, da ne znam šta. Pa ne vaspitavaju se deca samo pokazivanjem maženja i ovoga, nego dete je stoka. Zašto se dete, čovek je stoka jedna, grdna. Zašto se ono vaspitava do 18. godine? Koja se životinja vaspitava do 18. godine? Onaj ako odmah ne ustane onaj gnu ili onaj tele, ono malo, ali je gotov, nema tu. Ako uvek kad se krava telila, to je bila velika ova, ne znam, mobilizacija. Onda ja kažem, šta je, čuti ti spavaj, ma čuti kako da spava. Dole se čuje neki bolovi, nešto tu, onda pomaže se, vadi se, i onda ujutru se ja vodim i tamo je kaže, ajde da ga vidiš. Ja vidim tele onako. A majka ga pravi mu razdelja kao što dede češljaju svoje unuke. Deda uvek ima neki potrebu da začešlja unuka. Pa ovako tako ga majka ova krava lizne. Ova, i napravim u frizuru. Ali vi ste bili maženi i paženi od svih, počevši od ujaka koji je bio tamo negde preko okeana u Americi, koji vam je slao čokolade, znači razlikovali ste se od ostale dece. I kako reče Matija yes. Bećković, od nege baka i tetaka bili ste pravi gospodičić. Jeste. Ta razlika mi je često smetala. Teo sam da skočim u blato i da se izjednačim sa njima. Mada nisam to zloupotrebljavao. To me mučilo ovako malo. Ali osjećao sam tu razliku i nisam znao, pošto su bili proglasi da su sva deca ista, da nema veze ko je ko, ali naša svaka druga kuća je bila četnička. A mi smo bili partizanska ova porodica. I još smo imali Veljka Vlahovića kao našu perjanicu. Što je moja majka Vlahovića. On je... Jedan put mi je tetka rekla kako je plakao kad je moja majka umrla. Ja joj verujem. Ali... Živite pored tih slika. Jedna je posebno impresivna. Pino, jedan od mojih ujaka, kog nikad nisam vidio. Poginuo je na Sremskom frontu. Nije poginuo, bio je ranjen, pa je bio otrovan od zavere nekih. Da ne pričam se. A onda su išli da ga otkopavaju i sad ja slušam ko mali kako tetka priča. I kako je moja majka bila sa mnom u trbuhu. Taj Pinjo je bio 17 godina. Možete misliti. Lice, devojačko. A mogu misliti kako su ga voljeli svi. I onda je... A moja majka su nesvestila. I pala sa mnom u grob. I ja posle koristim to da napravim neku kontru, da malo to ne napravim na patetiku i tragediju, jer je samo po sebi tragedija što bi ja sad podcrtavao, nego kažem, evo tada sam ja lud. Kako mi je mama, majka Zorka pala za bratom u grob, ona prignječila mene i neđe sam ja fjuknuo. Branim se vjerovatno od, kao i svi, od tih najgorih stvari i treba se braniti. Mislim, ne treba podcrtavati
te muke i bolove i tragedije, nego verovati napred. Treba gledati u moju Anđeliju, u moju unuku, koja ima 10 meseci. Doveli su me pre neki dan, nisam mogao, ja kažem, dajte mi je. Ma kako to? To je guma, hoće da mi ispada, ja kažem, majice, drži, drži, neka ispada tebi, nemoj meni, molim te. Znači, u Anđu su uprte sve oči sveta i od nje se najviše očekuje. Kažete, majka vam je sa 22 godine umrla, vi niste imali ni 2 godine. Da. Da, nije to najstrašnije. Ja nekad, kad mislim o tome, pa gledam moje prijatelje, ljude koji imaju roditelje, majke i ovo, pa majke obolevaju, pa postaju nemoćne, koje su takav, postaju teret ljudima i nešto. I ja kažem, grešna mi je misao. Kao lakše mi je što nemam majku, jer bi mi bilo strašno teško da sam izgubio. Bilo mi je strašno što sam izgubio moju tetku Vidu, da. Koja mi je još rekla da je rešila da umre. A ti ljudi ne lažu. Ali ipak, govoreći o tim tugama, kažete, probudio sam se jedno lepo prolećno jutro i video sam divne narcise u dvorištu. I kad sam pozvao baka Spasu da joj pokažem kako su divni, ona je izmenila lice. Pa nije, lice. Nego tetka Vidu. Tetka Vidu, da. Ja sam joj rekao, ona je radila, kao, tešo, te, vidi ovo. Jer ja nisam mislio gore u planine, tamo ima tih narcisa. U stvari, mi ih zovemo tamo dokoljene. Dokoljene, to je vjerovatno iz crnogorske nošnje, ona, pošto su bele ove do kolena one bile. A recimo na Zlatiboru ih zovu zelenkade. Ja sam rekao, vidiš, jao, kakav sve. Ona se zaletela, bila je lakonoga u zepama, onako. Pa kad je zgazila taj cvet, ja sam bio zgranut. Znaš li da je to, upravo govorimo o pinju, da je to pinjov cvijet bio? Znaš da nisi kriv, ali znaš da nije bez razloga. Onaj ko te najviše voli i najviše pazi, on nešto uradi tako. Nije to uradio zbog tebe, nego zbog... Kolika je muka, možete misliti, u srcima tih žena bila, koje su samo gubile. Retko su dobijale. Govoreći na drugoj strani o ocu koji je bio u logoru, pa zatim došao i otišao na Goli otok i taj susret sa ocem, kad su vam rekli došao ti je otac i kad ste ga videli sutradan, kad ste mu pomogli da opere ruke, da se umije. Pa da, mene su namerno poslali na bunar i to bio jedan divan bokal boje Jorgovana. Imali smo nekoliko i čaša od toga, pošto je ostalo sve. Jer su razne vojske pljačkale i dolazile i uzimale i tako. Ali to je ostalo ne znam kojim čudom i dan danas mi je taj... Kad bi ga negde sreo, uzeo bi taj servis. Ne da pijem iz njega, nego da ga gledam. E da, bunar. Moj otac kosio muškar, do pola onako. Ne gleda, samo ovako drži. Ja još drugi buk, a on opet treći. Ja, on drži, ovak, gledam ga. Ništa on ne obraća pažnju. Ja uzmem onaj bokal i saspim na njega ovako, krasno. On me pogleda, prvi put me pogledao. Vidi ti njega. Nisam mu ja ništa rekao, ali... Bar sam mu izmamio taj pogled.
I u tom svom odrastanju i dolasku u Beograd ponovo, kažete, imao sam jednu želju da imam ženu pored sebe koju volim i kuću puno dece. Da. Tako je počelo. Pa jeste, ali završilo se tako kako se završilo, šta ću ja. Sudbina je nešto jače od čoveka. Želje su jedno, stvarnost i drugo. Ne možete, zato moja majka imala 8 brata. A i nju nisam video. Pa onda 4 su brata ostala, pa i oni nešto nisu između sebe govorili. Pa nešto, sve je pošlo nakaradno posle toga nesrećnog rata. Ako ste gledali seriju, ono Više od igre, lepa serija i taj divni tekst Slobodana Stojanovića, koji je jedan strašan pisac, divan. Da je recimo tako bilo i da se tako nastavilo, pa da se opozicija ogleda u fudbalu, ne znam, nadmetanju, sportskim, ne znam kojim disciplinama, znanju, ova ideja, a kod nas je sve završilo naopako. Kod nas i dan danas ljudi jedni druge mrze. Zato što su ovi bili ovi, a ovi su bili oni. Oni ne mogu ni da urade ono što je Franko davno uradio, sahranio sve Špance zajedno. Pa bar im kosti počivaju u miru. A u mom Kolašinu i dan danas postoji partizansko groblje gdje su svi ti moji ujaci. Gdje je spomenik mog ujaka Veljka na sred trga. A postoji pasije groblje, to su njihova braća, koje odnosi polako reka Tara mutna, a oni svi ćute i prave se ludi, a ne znaju da dok ne bude pomirenja, ne mogu imati nikakvog mira u sopstvenim životima. Ipak, što se tiče privatnog života, neke savete ste poslušali, neke ne. U prvom braku, kažete, Mira Trajlović mi je rekla, nemoj da živiš ni sa kim drugim nego sa svojom suprugom i sa svojim detetom, otiđi, budite sami. Yes. Na početku je niste poslušali. Nisam, zato sam bio željan neke topline porodice, a nisam, ja sam naivno shvatio to kao pa i ja sam sad. Nisam znao da sam stranac na neki način. A nije jedini put da sam se tako, ali šta ćete? S jedne strane imate obavezu prema sebi, prema onome što radite, prema talentu koji vam je Bog dao, pa koji je veliki i teret i obaveza. Nije samo prednost, nije to samo primanje nagrada i naslovne strane i ne znam kako se prihvata slika o nekome. Nego to je obaveza služenja, kao što ako Bog da, Bog ne daje svakome. A onome kome da, on ga obavezuje. Obaveza Boga je ozbiljna. Ona nije sreća, nego teret služenja drugima da bi se došlo do iole blizu njega. Znači, svi oni trnoviti putevi raznih pustinjaka, raznih svetaca, čije primere znamo, su isto ovdje u nama, samo mi mislimo kako je to neka knjiga tamo, pa je to nešto bilo. A ako recimo danas uhvatite se za ruke, pa koliko pasova vam treba do Nemanjića? Pa jedno 8-10, ovako da. Da se uhvatite za ruke. Po ne znam koliko godina. Pa to je juče bilo. Je tako? Kad govorimo o toj prošlosti i onome što je tu negde blizu iza nas, kažete, jedno jutro sam se probudio i zaplakao sam se, to jutro je Sarajevo bombardovano. Ja nisam znao kako da reagujem, šta da radim, da li da idem u hedonizam ili ono drugo. Izabrao sam ovo prvo.
sam ja izabrao nešto u meni. Zaista nikad tako nešto nisam doživeo. Svratio sam u književne novine, pa sam rekao da li mogu nešto da napišem. A teo sam da nacrtam jedno pismo, samo onako grafički, da napišem Sarajevo, ljubavi moja. Oni su mi rekli, možeš ti, Petre, šta hoćeš. Ja sam otišao i, ne znam, nekim spletom okolnosti nisam se vratio tuda, a onda sam razmišljao šta da radim sa životom svojim. Jer prema takvim događajima morate se odrediti. Hteli, ne hteli. Kada je Slobodan Stojanović, pokojni, teo da nastavi seriju više od igre, i rekao mi je, sad hoću da napišem šta se desilo posle rata sa tim ljudima. I kaže, pošto sam ja bio španski borac i ne znam, ovo, ono je vodio taj ustanak i šta znam. A on kaže, a šta misliš, šta je s tobom bilo? Ja kažem, Goli otok. A kaže, jeste. Pa kako? Pa mislim, svaki postani normalni čovjek tada je verovao u to. Šta? Moj stric je stradao, on je bio komesar garde posle rata. Bio je pratećem bataljonu iz prve proletarske. I on je stradao 50. godine. Zašto? Zato što je prisustvovao razgovoru Arsa Jovanovića i Kađe Petričevića, a nije ga prijavio. Eto. Samo to ništa. On nije nešto smerojno, ali saznalo se. Nije on je jedini. Kad je se vratio iz... Ali uopšte, vjerojatno, kad se kaže zašto pripadnici istoga pokreta gaje mržnju prema sopstvenim redovima, tako. To se nikada, to samo u verskim, fanatičkim nekim odnosima se može desiti. On je došao i jednom put je otišao na pregled, ovaj rentgenski. A ovaj mu kaže, ovaj doktor kaže, Drgutine, vi ste, vama su sva rebra pukla i s jedne i s druge strane. On kaže, nisu. Kaže, znate, rentgen ne laže, mislim, ne, što bih ja to vama, ne, nije. On vidi da je normalan čovjek, ali ne shvata da nije normalan, jer je bio na Golom otoku. I da bi revidirao stav. Saznao sam posle preko drugog ujaka, pa on je bio Stisic, oni bili zajedno. Kaže, ma šta ću nije, zna. Legli su ga jednog dana ovako tu, i doneli jednu stenčugu u liku i stavili mu na njegova nejak grudi i slomili mu sva rebra. A on kaže, ne, to nije tačno. On, znači, ta fikcija, ja verujem u ono što sam verovao, a ovo nije tačno. Ovaj život je negde drugde, ne postoji. Jeste, pa i ja bi bio takav isto. Recite mi, od koga vi, od koje strane više prepoznajete kod sebe, obzirom da ime nosite po svom dedi koji je bio vrlo neobičan čovjek za to vreme, kad su svi kupovali zemlju? On je prodavao da bi školovao svoje sinove. Da, jednog je poslao u Ljubljanu, a drugog u Beograd. Odakle mu ideja njemu u Ljubljanu da šalje? Koji je to bio koncept Jugoslavije? Taj seljak, Petar, misli. Žao mi je što njega nisam upoznao. Nije mi žao toliko majke. Majka je majka. Majka je uvek ista. Vidim da ovaj moj stariji brat, on drži sliku. Rodan kod njega, on, slikani su on i majka. A mene nema. A on je uvek bio ljubomoran. Što su mene uzeli, a nisu mogli obojicu jer on je bio veći, 5 godina stariji od mene. Ali nije bilo godine, trenutka da smo se sreli, da se nismo posvađali zbog toga.
A ja dođem kod njega sad, a on drži sliku sa majkom, a mene nema. Pa šta on misli? Da meni nije krivo, jel? Nego šta smo... O dedi priča. Da, dede, taj vizionar, on je... Pošto je bilo četiri brata, svaki je morao da studira i da radi da bi izdržavao ovog drugog mlađeg. Tako je moj brat, moj otac izdržavao moga strica ovoga. A Vukov, najstariji, on je streljan već 41. na Gorici, u Podgorici. Tamo mu je spomenik od svoje braće, naravno, Četniks. A ovoga su Alimuraru ubili Nemci, imao je 16 godina, Velimir. 116 njih su ubili, a tamo, na granici u Vršcu, gde je moj otac živio i gde je bio narednik vojno lice, podoficir, oficir, šta je nam, tamo se vršila predaja, a već na 100 km su mu ubili brata koji je 16 godina imao. Sad kao, oni treba da me prime u Evropsku uniju, jel? Nije da sam zlopamtilo, ali što je rekao naš patrijarh, praštamo, ali pamtimo. Možda nam pamćenje donosi najviše problema, kao evo i sa Kosovom isto. Ko Kosovu ne drži u srcu, ta ista moja tetka, ovo kad je cvet zgazila, a ja se igram kod dete, ona nešto kuva tamo. Šta radiš, Perko? Pa nešto, te gađam pticu jednu. Kad je izletela ovako, šta radiš, strelica te modra, fištila. Ja opet vidim da sam nešto sam mitski zgrešio. Znaš li da je to sestra Lazareva? Pitajte sad nekoga, polaznika. Oni će vam reći da nevladine organizacije nisu ih tome naučile. Ko je taj Lazar, mislim, Kosovo, što se mene tiče, sine, može, ne mora, jabik. Pa ne radi se o parčetu zemlje, nego radi se o nečemu što te čini čovekom, o nečemu što ti je duša, pa ne može duša da se uzme. Možda me sečeš, ali ne možeš da me... Dušu nikako ne možeš da mi uzmeš. A to je uvijek... Pretnja, dušu ću vam uzeti. Ko je kome uzeo dušu? Svi su stradali na uzimanju duše, da Bog da i ovi stradali. I da Bog da im se koji svim civilizacijama siliđijskim ne znao trag, ko što i oče. Čini li vam se da sve te vaše tuge i lične i tuge koje su bile okolo, da su u stvari sve te žene u vašem okruženju, bilo da je majka, bili da su tetke, bake, da su oni vas u stvari spasili i kasnije kroz život? Kako da? Pa, mislim, ja ne želim ovako da se osvrćem kroz život. Kad god se čovjek
osvrne, onda on vidi ne šta je uradio, nego šta nije uradio. I onda ga to... Mislim, ne može se sve uraditi. Ako prođete ovom ulicom, ovako, pa ne možete sve pokositi, sve uzeti, biti ovamo, biti onamo u isto vreme, razumete? A ona osvrtanje je strašno, ali znam jedno da sam zahvalan svim tim dragim, predragim, u ovoj i onoj meri. Ja prosto, kad sam ponovo došao u Beograd, ja sam imao 1000 razloga da propadnem. I samo jedan da opstojim, a taj jedan je bio jači. A to je ovo o čemu vam pričam. Znate, u osmom osnovne u školi Janko Veselinović, pitam ja neke nastavnice, vidim, neću biti odličan, bio sam strašan žak. Ovako, kažem, molim vas, mogu da odgovaram za peticu? Može, mogu, ovo, molim, i popravo. Kaže jedna Delević, kaže, šta će vam, šta to, šta su te? Ma kažem, imam neki razlog. Nije razlog da mojoj tetki pošalje telegram da sam završio sa odlikom, kako oni kažu. A onda ona, pošto mnogi tamo koji u svim selima i u svim našim narodnim sredinama, kad odeš pogotovo negdje, oni kažu on će propasti, on će ovo, on će. A ja sam se setio svega ovog vaspitanja, svih jorgovana koje sam popio, svih ovih reči, propalice jedna i tako dalje. A kažemo će budem odlično. Onda je ona zvala kumu Jelicu, a kuma Jelica je preko ovako, ali tamo se sve čuje. O, kuma Jelice, ona, šta je vidio? Javio mi se Pero, jeli Bogotin. Šta veli, evo, telegram mi poslao. Pa šta veli, sve je položio s odlikom. E, da Bog, da ga Bog čuvao, ko što će ga čuvat. A to sve slušaju ovi drugi. E, onda sam jedne godine kad sam nešto već radio, ja donio televizor. Ona nije volila te tehnike, tam, mislim, vidi one fukare. Kupili frizidere, pogledaj, kupili ona. Joj, mi smo držali jagnjetinu u bunaru, imali smo prirodne ove špajec koji je ovako produvan, protočan. Ali televizor kad je došao, Pero kupio, vidi televizor, ali ona se smeje. Ta si tako, ajde, tešo, da me gledaš, znaš ono kao. Bila je sjajna žena, divna, umela je da bude sa mnom i da me tuče, da priča sa mnom kao sve ovo što ove nevladine organizacije, to možda ona razgovara. Mi smo voljeli da ogovaramo porodicu, umela je sa mnom, znala je da ja neću nikome reći. Ali onako vidi ovoga, fule ovoga, ja, znaš, ću te tamo. Bila je veliki autoritet, niko nije smeo. Ona je mojim ujacima tetka, a ja sam bio njen štićenik. Ništa mi nisu mogli. Lepo je biti tako zaštićen. Onda sam otišao u Beograd gdje sam bio ranije. Otišao sam kod maćeh, ja mislim, neka je laka crna zemlja, opraštam joj sve, ali ne bi voleo o njoj da govorim. Ali to je tako, šta? To je život, šta? Mislim, nema drugo. Pa sad, kad mi neko kaže u Beogradu, neko koga sreće, kaže, a šta ti? Ok, meni roditelji ne razumeju. Ej, vidiš, znaš šta? Pa ti razumeš roditelje? Kako? Pa šta ste da te roditelji razumeju? Ajde nešto ti uradi, potegni, ajde nešto, odvedi ih negde, šta? Pa nije, nego oni moraju da... Šta moraju, bre? Šta moraš da se prenemažeš, bre, tu, bre? Jedan ti život, da, Bog, divan, lep život, svako jutro se raduješ, bre, što je govorio Sveti Nikolaj. Onaj ko
Svako jutro se ne iznenadi novim danom, pa šta ćemo život? Ili kod nas kad kažu stare žene za nekoga, za koga ne znam, ne zna se ko može o njemu da progovori nešto. A on je ovako, o Bože, Bože, što li mu život podari? Znači, taj život je dar. I ti ga tako minorizuješ, tako. Svudi, uradi nešto, bre, skoči. Popli se na Himalaje, na... preplivaj Dunav. Pomenuli ste Anđeliju. To je sasvim drugo vrsto, sasvim druga vrsta, da tako kažem, iskustva. Ilija! Ilija! Šta je tebi, bre? Pa ti hoćeš baš da umremo žeđi, jel? Šta je ovo? Gdje sam došao? Ne znam. Pitam se Anđeliju. Da skupim sve pesme o Anđeliji. Ima nekoliko onih. Anđelio... Peva. I rekao sam mi pre neki dan, ona doduše ništa još ne razume, kao, onda sam izjavio nominama da je završila francuski, svira klavir, ja, što ne bi. Kad ove zvezde pričaju tako, što Anđelija ne bi. Rekao sam mi, ajde porasti da idemo bre u kafanu ti i ja. Napusti roditelje, budi sa dedom, bre. Da se izvinjavam. Šta je ovo? Snajper me izdao, nisam vidio da je to. Pa nemojte tako, molim vas. Znate šta? Ništa. Ajde u zdravlje. A šta? Od nje se očekuje najviše. To je jedan od razloga što sam još živ. Ne znam da sam pričao, ali ne pričam bez veze. Mogao bih da umrem kad hoću. Ja sam došao do tog stepena. Da bih mogao da umrem, se okrenem. Mihiz je jedan put pričao, Borislav Mihajlović, sjajni, kako je Andrić živeo kao svetac, a umro kao baraba. A da je Miloš Trinjanski bio baraba celog života, a umro kao svetac. Mislim, preterano, ali... On ima pravo to da kaže, ja to ne bih nikad rekao, ali je, radi se o tome da je Andrić baš umro kad je i moj ujak Veljko Vlahović umro. Pa se tu nešto, njega su držali na ledu da bi ovoga prvo ili ne znam, mislim, mrtva trka bila oko sahrane, ali poznato je da je Andrić nešto odlepio u tim danima. A da se Crnjanski okrenuo ka prozoru i odbio je da prima hranu, lekove i zagledan u svoju budućnost, otišao. A ja verujem u to da je to moguće i da bih mogao da to uradim. Ne zato što sam blizak Crnjanskom, nego kad čovjek preživi, doživi, odživi, ima pravo i na to, ali kad mi se Anđelija rodila, nemam pravo. Hoću budem s njom, kad se bude venčavala. Što da ne, život je neponovljiva tajna. Meni je naprosto žao da završim sa vama razgovor. Samo ću vas još jedno pitati. Smatrate li, samo smo deo jedan od života vašeg, da tako kažem, uzeli. Je li vas Bog lepo pogledao kad ste došli na ovaj svet? Hvala mu na svemu. Thank you.
Ja verujem u to. Inače bi bilo besmisleno postojati zbog tog prolaznog minornog sveta koji u stvari jedan klonirani svet. Svet zla, to... Svet zla je svet bez mašte, svet bez dara Božjeg. Ako vam Bog da dar, dao vam je maštu, dao vam je razlog da živite i da sve pretvorite i najveću muku u najveće uživanje i sreću. Gasi, bre, to više. Pa, Anđelija je kriva. Bravo, Bili. Hoćete popijete nešto, momci? Ajde, i vi imate dušu, bre, sta stalno... Ilija! Ilija, dođe vamo, bre. Šta je tebi, čoveč? Mi cigani imamo dušu. Pa i cigani imaju dušu, ovako su ljudi radili. Šta ako ljudi odu? Ja sam pitao. Šta će pivo, ajde. Evo, ja pijem, hvala. Šta ćete vi, ajde nešto špricer. Pitao.